sam svima i moje ime je Hvalska. Danas ćemo raditi unboxing i neke mini review jednog proizvoda. U pitanju je telefon, zapravo phablet Meizu M2 Note. E sada, ovako, to jest Note 2. Na, ovako izgleda kutica. Sad, ja ću ovo da radim malo brzinski. Zašto? Pa vidjet ćete i, odnosno, reći ću vam u nastavku klipa. Ali u svakom slučaju, idemo ovako. Ovo je kutica. Dobijete neki Ching Chang znak, Meizu, pretpostavljam da je tako. Note 2 i ovdje već imate oznaku Full HD, tako da ono. Ovako u suštini izgleda kutica. Ovdje je bilo zalepljeno, naravno, na našoj carini, samo da... Na našoj carini su naravno to odsjekli. Iza imate neke... Neke zanimljive znake koje naravno mi ne znamo. Ne možemo da protumačimo. I sa strane, ovdje još ima logo Meizu. Ovdje sa strane nemamo ništa i vidite plavu divnu boju. E sada, stavimo ovako ovdje da fokusiramo i da nastavimo. Kutija, pošto je jedna strana odsečena, druga ne, onda može ovako da se otvori. I pošto sam ga istumbala, ovako treba da dobijete nešto. Šta prvo primećujete? Da je boja fabulous! Moja omiljena plava boja, da, ovaj telefon dolazi u nekoliko boja, a ja sam izabrala ovu divno plavu boju, tako da, so fabulous, i punjač. E sada, ja ću prvo, sorry, ignorisat ću ovo, pa ću vam na kraju reći nešto o tome. Ovo je ključić, pošto je pitanju nanosim, da možete da otvorite. I ajde izvedim telefon, ne mogu ovako da ga izvedim, pa moram ovako, to sta jak. Fuck you, kutio. Sorry. E tako. Ispalo je USB. I uputstvo za upotrebu na kineskom. Okej. Okay. Wow, otkočila sam telefon. That's not point. Anyway, pogledajte vi tu fabulous boju. Ja sam ovaj telefon izabrala zbog boje, ali ovdje imate neku kao zaštitu i hoću to da skinem. Pretpostavljam da je to zbog kamere i zbog leda, tako da, to je zbog blica. Tako da ja sam to skinula. E sada, prvo, što kada uzmem telefon, neću da ga okrenem s ove strane, zato što ćete provaliti, opa, upalio se. I ovdje imamo zaštitnu foliju na kojima su neka slova, to jest neka objašnjenja, naravno sve na kineskom. E sada, prvo kad uzmete telefon u ruku, mnogo je lagan, znači nevjerovatno koliko je lagan. I pročitala sam na internetu da je težak samo 145 grama, tako nešto, ajde 150. Tako da baš je lagan. I sad, sa strane ovdje ima dugmići za pojačavanje, smenjivanje, otključavanje. Gore ima 3.5 ovaj ulaz. I dole ima za micro USB. Pretpostavljam da je ovo mikrofon. Ovo, vrlo su neki šrafići ili šta je već, nemam pojma. I zvučnik. Tako da, u suštini, dobro je to što je zvučnik tu, možete da ga stavite kako hoćete, onda će se i dalje čuti. E sad, ja ću da skinem ovu foliju. Evo ga, tadadam. Ovdje imamo jedno dugmence, ali o njemu ćemo kasnije pričati. E sada, nešto veoma zanimljivo kod ovog telefona jeste to što imate link dole u opisu. Da vidite ovaj telefon, cijena mu je oko 150 eura, to je oko 140, pardon. I imate da naručite iz Kine, Europe, Hong Konga i ne znam na čega. Ja sam uzela verziju iz Hong Konga, nisam obratila pažnju. I zato sam dobila ovaj punjač, a ne evropski punjač. I zato sam dobila... To jest, nije normalan... Android, nego neka kineska verzija Androida. Mislim, naravno, možete vi njega da podesite na engleski, kao što sam ja podesila. Ali ovo je Flime, ili kako već, Flime, nemam pojma. Gdje vi nemate Play Store. Nemate Play Store, nego imate App Center koji je na kineskom. Tako da, u suštini,
možete vi da skinete i aplikacije i sve to, mada, naravno možete da ih stavite, one se naprave po ovom, na osnovu verzije, na osnovu jezika telefona se naprave i aplikacije budu na tom jeziku, mada eto, malo bagovanje što nije Play Store. I sada ovdje nemate ovo dugme za nazad, nego bukvalno ovdje kliknete malo na ćošak. Ovo dugme je onako na touch, kako, ne znam kako se to zove, ali imate i ovo, kada pritisnete onda ga vraća na home, ali kada pritisnete jedno, na levoj strani i na desnoj strani, to vam je kao ono klasično dugmenca ovdje i ovdje na telefonu. E sada, ono što me oduševilo kod ovog telefona jeste kamera. Zvanično bi trebalo da je prednja 5 megapiksela i zadnja 13 megapiksela. I mislim da je to zapravo i jeste tako, zato što, ne znam, nekako su mnogo je dobra zadnja kamera, nemam pojma. Jako brzo fokusira. I samo da vidim ovako malo. Jako brzo fokusira. I blic je prilično lep, a sad zašto ja kažem blic je prilično lep? Zato što na ovom telefonu VK World jako je loš blic, je fokus jako slab, zvanično ima isto 13 megapiksela, međutim to 13 megapiksela uopšte nije 13 megapiksela, nego je možda, ajde kažem, 5 zadnja. Sada da vidimo prednju kameru i prednja kamera, tj. Zadnja je zvanično 13 megapiksela, a prednja je 5. I na onom telefonu, to hoću da kažem, a ovdje je mnogo bolja prednja kamera, a zvanično su iste, tako da I don't know. Da, evo i mene, zajedno sa mojom kamericom. Evo ja ću da uslikam. Pa ćete vi da vidite kvalitet slike. Da pustim kolasu, lepše izgleda. Tako, bar da lepo budem u klipu. Znači, zaista lijepo, evo zadnja kamera sa uključenim blicom i upadnutim prstom. Tako da ćemo staviti testove kamere. Ove ostale stvari nisam uopšte testirala zvučnik. Tako da nemam pojma kakav je, ali u svakom slučaju, eto, ono što sam htjela da vam kažem jeste da obratite pažnju kada budete uzimali neki telefon, znači koja je verzija i slično. Naravno, ovo možete da odnesete u servis i da vam stave novu verziju Androida ili tako nešto, ali ono, zašto kada već kupujete da... I da, naravno, adapter je možda 100 dinara za telefon. Tako da, eto, možda u skorijem periodu bude neki detaljniji review ovog telefona. Ali do tad, ono, I don't know, nema pojente. Naravno, sve ostalo je mnogo dobro, mislim, kao i na, ne znam, evo, osvjetljenje. Samo malo. Kako mogu da nastavim ono? Aha, evo ga. Znači, od najjačeg dela, ka najslabijem. Aaaa, da kliza ovdje, da stavim gumicu. Ne mogu da ga držim, evo. Najjače, mislim dosta je jak. E sad nešto ovdje, štedite bateriju totalno, mislim jedva se vidi. Tako da, ne znam, podesite kako vam odgovara. To je dobro kada spavate, pa onda vam treba malo svetla i onda nemam pojma ni ja. U svakom slučaju, blic je prilično jak i ne znam, ima dosta zanimljivih stvari, a bateriju, vrlo li ne, ima 3100 mAh, tako da je brutalno, znači može nam traje cijel dan ono opušteno uskorištenje non stop interneta. Ono što nisam rekla jeste da ima 2 GB RAM i 16 GB prostora, ali ima, tj. Morate staviti sa strane ovdje dve nano sim kartice ili možete jednu nano sim i ovu, kako se zove, micro SD karticu. E sada, ovako vam izgleda podešavanje, znači klasično, no Android 5.1 je ovo, samo što je eto, flime.
oni nemaju Play Store, nego taj Flume, šta god. Ove, i... Nije loše. U svakom slučaju, znači klasično ono podešavanje ovdje imate. Ne znam, nisam provjeravala kakav je GPS. Kažem vam, nisam koristila. Evo vidite, na primjer, ovo vam se dešava kada koristite neku aplikaciju. Sad naravno ne znam što da pipnem. Ne znam što sam pipnula, ne znam jednostavno. U svakom slučaju, eto ljudi, to bi bilo to. Znači, pratite pažnju kada kupujete telefon. Odakle kupujete, znači, ukoliko želite ovaj. Sad, jedna zanimljiva činjenica. Ovaj telefon mi je, znači, došao iz Hong Konga. Ili da, Kine, Hong Kong, I don't know. Anyway, znači, došao mi iz Hong Konga. On košta oko 140 eura. Došao je. I platila sam carinu oko 5000 dinara. Što je, pa da kažemo, nekih 40 eura. I nađemo ovaj telefon u Gigatronu za 31.000. I bilo sam u fazonu kao i dalje jeftinije naručiti preko interneta. Napravit ću jedan klip u skorije vreme o naručivanju preko interneta, carinama i sličnim stvarima. Tako da bi tu trebalo malo više da vam pojasnim da li je dobro naručivati preko interneta, kako naručivati preko interneta, o carinama ćemo malo pričati i slične stvari. Tako da ću vam tu objasniti da u suštini ne mogu da kažem da ne možete da se zajebete kad uzimate preko interneta, mislim možete, ali kupujte od proverenih sajtova. Recimo ovaj telefon, ja ne dobijem to za džabe, oni meni kažu, evo ti, nego ja dobijem budžet i praktično ja sebi kupim što ja hoću. I praktično ja idem i dalje kao neki običan kupac i meni ništa nije stiglo loše, osim sad ovo, mojom krivicom. Znači, niko to meni nije poslao, ne znam, nije loše, polomljeno ili slično, znači telefon je brutalan, ali eto, morat ću da podignem sistem i da pronađem, to jest, tada ću da uradim detaljan review. U svakom slučaju, znači, i dalje, i da platite telefon, i da platite carinu, to je za nekih 80 eura jeftinije nego što biste našli u Srbiji. Tako da, eto, to je možda zanimljiva činjenica koju vi vjerovatno ni ne trudite se da pronađete na internetu, znači zalepite se na neki telefon u prodavnici i to je to. U svakom slučaju, eto, ljudi, pričat ćemo o tome u nekom sljedećem klipu, da ja sada ne dužim previše, onako sam odužila ovaj video, mislim da ću ga uraditi dosta brže. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem klipu, do tada, bye!